Radio Beograd. Kreativna Evropa. Be Air. Be Air. Creative Europe. Radio Belgrade. Radio Belgrade. Radio Beograd. Sam godina i drugi sam razred. Ulazim u tu ogromnu zgradu Radio Beograda, uvodi me tata, ali ostaje u holu. Jedna teta me vodi uz stepenice, one su isto tako ogromne. Osjećam koliko sam mala, čvrsto stežem svesku sa pesmama. Ta zgrada iz koje izlaze zvuci, reči, šapoti, muzika. Da li ovdje žive i glumci? Pitam tu tetu koja me vodi do studija, ispred koga gori neka lampa sa crvenim svetlom. Psst, kaže ona. Program je u toku. Vidiš, kad se ugasi ovo crveno svetlo, onda ćemo ući u studio. Ja ne znam baš šta je to tačno studio. Vidim da ni glumaca nema, možda spavaju. Rano je, 7 je sati. Glumci iz Čarobnjaka i Zoza, koga posebno volim, sigurno spavaju. Da se ne stidim, rekla bih. Ej, Doroti! Mnogo se stidim i uopšte ne znam zašto je učiteljica odabrala baš mene da pročitam svoju pesmu Zastava u emisiji Dobro jutro, deco. Čarobna vrata studija se otvaraju. Kroz njih izlazi jedna druga teta, ona je voditeljka. Nasmejana je, ali je nisam tako zamišljala dok sam slušala program kod kuće. Svi ljudi i žene izgledaju drugačije nego kako ih zamišljamo dok ih slušamo na radiju. Kako ću ja da izgledam nekome kada budem čitala svoju pesmu? Uvode me u studio, nameštaju mikrofon, ja otvaram svoju svesku i kažu mi: kada se bude upalilo ovo crveno svetlo, bit ćeš u programu, ali počet ćeš da čitaš tek kada ti budemo dali znak. I nemoj mnogo da šuškaš sveskom. Klimnem glavom, udahnem vazduh i svetlo postane crveno. Kad te vidim na sokaku, poznajem te po koraku. Hodi, hodi, moje luče, za tobom mi srce puče. Hodi, hodi, moje luče, za tobom mi srce puče. A je bi ti htjela da čuješ nekog od tvojih drugara iz vrtića preko radija? Koga bi htjela da čuješ? Eno. Eno, dobro. I koga još? Taru. I Taru, dobro. Jel bih htjela i Aleksu? Ne. A ja bih volio Minju. a ti bi volio Minju? On bi baš volio Minju, ono ne bi volio Aleksu. Glasno te lijepo čujemo, vaši. Koji hoćeš? Hoćeš
ćeš visi babu, ćeš proleći, visi ćeš... Visi baba mala. Ajde. Ajde. Visi baba mala, zvoniti je stala, cin, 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 don, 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 čujte mali zvon, tla, ta, la, ta, tla, ta, ja plastu buhla, ta, hoja, haj, hoja, haj, si mi sad je kraj. Mala ptica siva, veselo nam peva, firuru, firuli, plole če je tu. Tu. Dorota je iz Patusa. Kako se zoveš? Dorota je iz Patusa. Dorotea, ona je predstavljena. Dorotea. Dobro, a ti si? Svetozar. Ti si Svetozar. Da li imate radio kod kuće? Nema. Ne. A da li imate radio u kolima? Ne, nemamo. Nemate u kolima radio? Ja već imam samo jedan ovoliki radio. Imaš neki mali radio? Neki pravi radio? Ali za bebe je. Igračka je samo igračka. Aha, dobro. Ali bih volila da imaš pravi radio? Da, ali mi mama i tata ne daju da idem sa mojom baba Mirom u Krajevo. Da kupim. Radio. Ptica R je ljuta zverka. Strah i trepet prašu me. Ali ježa kada sretne, ništa, ništa ne razume. Nema gric, nema gloc, samo pot, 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 pot. Beži tigre, evo jež, tigre beži. Tra la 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 la. Boc? Boc. Iglice. Ne diraj ka ručicama. Ne bode ješ. Piće suza deš. Ede sad još jednom još glasnije. Ajde. Da. Tri, četiri, sad. Boc. Boc. Iglicama. Ne diraj ka ručicama. Bode, bode, ješ, bit će suša, biš. E, bravo. Nema gric, nema gloc, samo pot, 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 pot. Beži lio, evo ješ, lio bež, lio bež, lije se ne bojim ja. Tra la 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 la. Beži lio, evo ješ, lio bež, lio bež, lije se ne bojim ja. Je li imaš ti neku pesmicu koju bi otpevao da ide preko rade? Ili i odrecitovao? Kako je? Imao uče, uče bubojenja, Miš je dobio glip, bato, bato, bato i Miki. Šta bi od toga, evo, odrecitovao, možeš i dve stvari? Ajde, jedan zvrtić, jedu koji ti želiš. Miš je dobio glip, pa je se u džip. I pevalio pududatak, da ga pevalio pududatak. Do to pacijena cihnu, malo ga zuzu, da ti nakso nije ti nisa. Dokaza, dokaza, njau, njau, pa ga smaza. Jel ti se najviše sviđa ta pesma? Da. Je dobio grip, pa je seo u džip i prevalio put dugačak, da ga pregleda doktor mačak. Doktor pacijenta štipnu, pacijent nešto zucnu, doktor mu leđa pipnu, zatim ga u čelo kucnu. Sa moje tačke gledišta nije ti ništa, dokaza, dokaza, pa ga smaza. Kad je rođendan tvoj, kad slavite rođendan, jel puštaš neku, jel ti mama i tata puštaju neku muziku?
mama mi pusti sa... Pusti mi sa telefona. Sa telefona, dobro, dobro. A jel bi volio da čuješ muziku sa radija, isto tako za rođendan i... Da. Dobro, a jel bi volio da čuješ dečije pesme sa radija ili... ili neke druge, neke za odrasle. Ne mogu se setiti. Aha, jesi malo pospan? Dobro, i ja sam malo pospana. Eto. Minja, ti, kad, isto kad slaviš rođendan, kad pravite neke žurke... Idem u neke igranice koje mi ne pustaju niko, nego ja pevam. A ti pevaš, ma, fenomenalno. Jel pevaš ove dečje pesmice? Ne, nego pevam Danas nam je divan dan. A, Danas nam je divan dan. Pošto si na rođendan, tako? Da. Glava mi uronjena u mamin plavi kaput. Držim se čvrsto za njega i ronim suze jer mama treba da krene u školu. I došla je Nada, devojka koja me čuva dok su mi roditelji na poslu. Mislim tada, ako se zakačim za taj kaput, mama neće moći da ga obuče i neće moći da ode na časove u školu. Mama je u kupatilu. Čujem vodu kako teče. Ne vidim je, ali znam da se umiva, pere zube, češlja. Držim se kao životinjica za kaput, kao lisica koju nosi na kragni tog kaputa. Dolazi Nada, obuhvati me oko struka i podigne. Ja se držim za kaput, mama mi polako otvara šake, poljubi me u obraz jednom, dva puta, mnogo puta ja zaboravim da držim kaput, ona ga uzima, oblači, onda me poljubi u oba oka, osjećam njenu lisicu na licu, gledam kroz zamagljene oči kako izlazi kroz vrata svaki put. Mislim da je više neću videti. U tom trenutku se začuje muzika. Nada je upalila radio. Drži ga pod jednom miškom, a slobodnom rukom spušta mene sa kauča. Ide tako kroz stan sa radijom pod jednom miškom i sa mnom pod drugom. Peva Nada uz muziku sa radija. Igra po kuhinji, po predsoblju, po spavaćoj sobi, po dnevnoj sobi u krug. Najzad se umori, spušta me na pod. Uzima moju ruku i vuče me za sobom u toj igri i pevanju. Ja se ubrzo spotaknem, trapava sam i mala. Nada me podiže, hrabri me da je sledim. Ona igra kroz kuću, trese se radio, trese se Nadina ruka, tresem se ja cela u tom ringišpilu, prestajem da plačem. Trešti neka narodna muzika koju Nada voli, nešto veselo i brzo. Vuče me za sobom kao kučence, počinjem da se smejem. Smešna mi Nada koja glasno peva, smešno mi to što letimo kroz stan, smešna mi muzika, ne znam je li glasnija muzika ili Nada. Zaboravljam na svoju muku, radio svira, mi let kroz kuću. Nada me vuče za sobom kao balon. Uspešno zaokreće iz sobe u sobu. Prati ritam muzike. Ja se povremeno saplićem u Nadine noge. Ona me podiže i nastavlja. Ja zaboravljam na sve u tom trčanju, igranju kroz stan. Kada uveče dođe mama iz škole, pita me šta smo radile Nada i ja. Kažem... Nada je igrala i pevala i ja s njom i radio je svirao glasno. Mama pita, jesu li zvonile komšije iz zgrade? Ja kažem, nisu. A u stvari, ne znam. Mama pita, jesmo li ručale? Ja kažem da jesmo. A uopšte se ne sećam da li smo ručale, da li sam išta jela. Sećam se
samo radija i muzike i tog jurcanja po stanu. Imaš gitaru, jel bi volao da sviraš gitaru? Da, imam i mikrofon i bubanj. Dobro, a jel bi ti volao da sviraš gitaru? Da. Kad najviše voliš da slušaš radio? Ujutru ili uveče ili preko dana? Preko dana. Preko dana? Da. Kad to preko dana? Posle ručka ili kada? Posle ručka, kad izađem napolje. Dobro, pa onda čuješ u dvorištu radio, slušaš u dvorištu? Da, pa mi a mama svira bubanj. Dobro. A tata uze mikrofon, ja gitaru. Aha, dobro. I onda pravite neku muzičku grupu? Da. Iz kuće je izleteo na ulicu Ivan, sam zadihan zahutao po lokomotiva. Iz kuće je izleteo na ulicu Ivan, sam zadihan zahutao po lokomotiva. Koje sve instrumente bih hteo da sviraš? Svašta. I kaži, nabroj. Kaži koje bih hteo da... Harmoniku. I? Ništa više. Dobro, jel bi Svetozar želeo da slušaš muziku sa harmonike da. Preko radija? Da. Jel bi te to obradovalo ujutru, ono da čuješ tu muziku? Da. Moraš uvek da mi, sem da mi klimaš glavom, moraš uvek da mi kažeš da. Jel bi ti volila da sviraš neki instrument? Pa trubu. Šta? Trubu. Trubu. Jesi rekla mami i tati da bi volila da učiš trubu? Ali mi još oni nisu kupili. Truba je malo velika za mene. Kupit će mi malu trubu igračku da svijem. Kao što mi kupu ovo što se ovako svije. Flautu. Jel da. Flauta? E. Ili usna harmonika. Usna harmonika. Voliš i usnu harmoniku? Da. Jel bi nju volila da čuješ kao muziku sa radija? Da, ali je sviram noću i danu. Znači, volio bi da je i da je sviraš noću i danju i da je slušaš. Da, ali meni moja mama svira polako da ne probudim bebu. Ja sviram polako. Slon lepotan dondola i slonica Mica venčali se jednog dana ispod krošnji od banana. Slon lepotan dondola ali se jednog dana ispod krošnji od banana. Meni mama ne čita bajke. Zašto ti ne čita bajke? Čita mi one bajke strašne, kad se ono, kad neko meri zavis, ono, kad tvoj brat bude nemiran, ona tako čita, ona čita bajke, ja sam to strašne bajke. Strašne priče? Da, a ne čita mi one... Ne se ti plašiš od tih takvih? Da. Pa zašto ti mama ne čita druge onda bajke? Jesi joj rekao? Da, ja joj kažem uvijek da mi čita neke lepe bajke, a ona uvijek govori strašne bajke. Thank you.
bih volao da slušaš pre spavanja, bih volao da čuješ sebe kako pevaš ili drugare kako pevaju, ili bi molaš, možda htela da čuješ neku bajku. Neku bajku. Neku bajku. Meni je mama rekla da će brzo da dođe. Zato je pomislila da mi kupi neku igračku radio ili kuhinju za moj rođendan. Uskoro mi je rođendan. Bravo, pa onda ćemo da slavimo. I trambolinu. Dobro, a koju bajku bih htela uveče da čuješ preko radija? Jedna tvoja drugarica ovde rekla da joj se sviđa Pepeljuga. A koja bajka se tebi sviđa? Meni se bajka sviđa Crvenka pa i ti Praseta. Jer bi njih volao da čuješ uveče pre spavanja? Pa da, ali mi mama ne daje. Pa dobro, ali kad bi kupila radio, onda jel bi volao da ih čuješ? Da. Januarske zvezde bele svu noć su letele dok nisu isplele. A jel u vrtiću slušate bajke koje neko čita? Jel tako, koje? Pa da, moja mama meni ne da ko čita ja vrtiću? Čitam. Ko čita u vrtiću bajke, deci? Papa, ti Snježa. A ko smo mi? Vukica i? Snježa. Vaše? Učiteljice. Vaspitačice, jel tako? Vaspitačice. Da. Dobro. Ali vi im čitate bajke, da. Vukice. Da, čitate bajke, da. A I na kraju tih pročitanih bajki mi onda vršimo dramatizaciju. Znači onda ili koleginica i ja, onda sam i oni, na osnovu tog njihovog zapažanja i ono što su čuli, znači oni sami oforme, znači glume? Glume, da. Dobro. Tako, tako mali. I ja volim Crvenkapu i Vuk. Crvenkapu i Vuka. Da. I da neko glumi Crvenkapu, a da neko glumi Vuka. Da. Je li ti to više zabavno nego da neko čita? Spavaj, jačine, lepo sanjaj, nek lopta spavaj, ostoj na glava, nek u trnu sveće, nek spava cveće i ptice i sijalice, nek spavaju kocke i slova, neka spavaju, neka se svi učute i neka se svi uspavaju laku noć, laku noć, laku noć. Ja imam brat i sestru, oni se zove mali i veliki. I koja su njihova imena? Iva. Iva i? I ko još? Ogi. Ogi i Iva. I vi na tom izletu, gde se nalazite? U nekoj livadi, u nekom parkiću, u nekoj šumici. Gde se nalazite? Ja se nalazim u banji, a moja seka se nalazi kod moje kuće. Kad odeš sa mamom i tatom i braćom i sestrama na izlet, ja imam brata i sestru, imam i malu sestru, imam i još jednog brata. Bravo, svaka čast, svaka čast. I onda... Imam jednu seku. Dobro. Imam dve male seke. Bravo, pa ti imaš puno braća i sestara. I kad odete na goč kolima, jel slušate u kolima radio? Da. I jel voliš da slušaš radio u kolima? Da. Dobro, ali bih volao da slušaš radio i kad odate na neku livadu i onda otvori tata vrata od kola i pusti radio. Uh-huh. I šta voliš da slušaš? Muziku. Dečje pesme ili one za odrasle? Za odrasle. Teo bi da moje braće se zovu Višnja i Uroš i
I? I Vukan i Irena i Nađa. Bravo, pa jedna brojna familija. Bravo, svaka ti čast. Svaka čast i mami i tati i cijeloj tvojoj familiji. Koliko imaš godina? Imam 13 i sedmi sam razred. Tome ima skoro 40 godina. A roditelji su tada bili stroži nego danas. Nismo baš mogli da izlazimo na koncerte. Ali zato je subotom uveče pored radio aparata bilo kao na koncertu. Slušam emisiju Hit Radija 202 u kojoj voditelj Vlada Džet strastveno poziva slušaoce da glasaju za svoje omiljene grupe. Nedeljom na istoj radio stanici disk džokej, inače i pilot Zoran Modli, vodi emisiju Ventilator, u kojoj se prvi put čuju neke neobične domaće muzičke grupe i neki zvuci prvih računara. To su kao pradede ovih sadašnjih. Inače, Zoran Modli je jednom vodio svoju emisiju Leteći aviona. Ja sam tada poželela da se bavim padobranstvom i mnogo, mnogo decenija kasnije završila sam obuku. Ali nikad nisam skočila. A Baby Doll, Oliver Mandić u Škripcu, Idoli, Ksenija, Prljavo kazalište i Slađana Milošević u to vreme borili su se na top listi još jedne emisije, Diskomera Studija B. Kad ubacim kasetu u kasetofon i kad krene pesma, ja pritisnem dugme Rec i onda se pesma snimi na toj traci. Uvek fali malo početka i malo kraja. E, jedino tako si pre 40 godina mogla beskonačno da slušaš pesmu koja ti se sviđa, a koju snimiš sa radijskog programa. Nije kao današnji YouTube. Ovo je traka, ona se s vremenom izliže i može da se zaplete i izvuče ako nisi dovoljno pažljiva. To bi sada izgledalo kao muzejski primjerak. Ja nisam sačuvala ni jedan. A znaš neku pesmu koju bi volao da čuješ preko radija, a da ti sad meni odrecituješ ili otpevaš? Onako u Laptiriću, Šareniću, onako da nijem. Jel bi volao da čuješ Leptiriću, Šareniću? Ajde, slobodno ti odrecituj Leptiriću, Šareniću ili otpevaj kako ti je zgodno. On voli na ruži da bude. On voli da bude na ruži. On leptir postane gusenica. Pa ti sve znaš, ali obrnuto. Od gusenice postane leptir. Da. Da. Ali znaš Leptiriću, Šareniću pesmu? Pa ovako, ne znam, ono prošli put. Ne znaš još. Dobro, nema veze. Imam 18 godina i proleće. Moja srednja škola i sav dosadašnji đački život se upravo završavaju. Strašno sam tužna jer mi život koji znam i volim upravo izmiče i odlazi. Ali se događa i nešto drugo. Svako veče, čim dođe vreme za spavanje, slušam Radio Luksemburg. Svi ga slušamo tih godina. Jedva čekam to povečerje, to gašenje svetla i zatvaranje vrata i na mojoj i na tatinoj i maminoj sobi. Uključujem radio
stalno je podeše na istu frekvenciju. Kroz moju sobu se razliva muzika koja znači desetine drugih života umjesto ovog jednog koji me napušta, koji moram da napustim. Muzika čini da dugo ne mogu da zaspim. Koliko god bila umorna, tada se potpuno razbudim. Imam osjećaj da stojim na nekoj ravnoj zemlji u noći i gde god da pogledam, samo je ta ravna zemlja i ta pesma zvuči kao 1000 sijalica upaljenih u daljini u potpunom krugu oko te zemlje. Kuda god da krenem, doći ću do njih. Tamo su neki životi koji čekaju na mene. I mislim koliko je vreme ogromno i kako mogu da imam nekoliko života. Mogu sve živote da odaberem i imat ću vremena za sve te živote. I just called to say I love you. Meni ta pesma govori da je ljubav jedna vrlo obična stvar i tako jednostavna. To se toliko razlikuje od svih komplikovanih gimnazijskih ljubavi. Radio ostaje upaljen i kada ja konačno zaspim. U nekom trenutku tokom noći čuje mamu kako se tiho šunja kroz sobu. Ipak je čula radio, čak i u drugoj sobi i dolazi da ga ugasi, a da me ne probudi. Otvaram oči na trenutak, čujem njen glas koji kaže, spavaj. Čim ona izađe, ja ponovo palim radio, samo ga utišavam. On je obećanje nekog mnogo lepog života. Zatim tonem u san. Nastavljam san tamo gde sam ga ostavila. Radio Beograd. Kreativna Evropa. Be Air. Creative Europe. Radio Belgrade. Radio Belgrade. Radio Belgrade. Radio Belgrade.